da možete da budete neko drugi, ko biste bili? Pa odavno znam da ne mogu niko drugi da budem. To sam što jesam. Kada ste bili najsrećniji? Pa najsrećniji sam svakog dana. Kad otvorim oči i shvatim da sam još uvek ovde, sa vama, među nama. Vaš najveći strah? Moj najveći strah je da me Gospod ne prepozna kad za to dođe trenutak. Omiljena reč? Međutim. Za kojim talentom žudite? Da bolje shvatam matematiku. Vaš heroj u stvarnom životu? Pa, kao dete sam imao heroje. Moj prvi heroj je bio moj otac. Posle neke istaknute ličnosti iz nacionalne istorije, ali na kraju sam odustao od heroja. Vaše najveće razočaranje? Moje najveće razočaranje dogodilo se kada sam konačno shvatio da nikada neću biti visok 2 metra i 5 cm, imati šlank liniju i plave oči. Opišite vaše trenutno stanje uma. Otvorenost. Dugo se Miodrag Miša Jovanović razmišljao da li da bude profesor violine, orkestarski violinista ili operski pevač. Odlučio je dobro. Skoro već 30 godina je na operskoj sceni. Kao bas bariton školovao je glas u Italiji, magistrirao pevanje u Beogradu. Njegovi nastupi uz izuzetne vokalne vrednosti imaju i snažnu dramsku dimenziju. Uloge u operama, Holanđanin lutalica, Hoffmanove priče, pajaci i moć sudbine donose mu nagrade, ali važno mesto u njegovom opusu imaju i uloge u operama Carmen, Kavalerija Rustikana, Toska, Otelo, Katarina Izmailova, Saloma, Nabuko. Udej saper, ed este mona, ej du. Luce del nostro luce. Kao direktor opere Narodnog pozorišta godinu i po dana, Miša Jovanović se zalagao za najmanje jednogodišnji plan repertoara opere i baleta. Potom za koprodukcije sa sličnim operskim pozorištima iz inostranstva i podmlađivanje ansambla, ali i da se organizuju turneje Beogradske opere i u inostranstvu, i da se predstave obogate gostovanjem umetnika iz inostranstva. Kako kaže, nema uspešne nacionalne opere koja u isto vreme nije i internacionalna. Nato Konstantinopoli, straniero. Miša Jovanović smatra da je za dobru ulogu bitno da se ima adekvatan vokalni aparat, vokalna sprema, scenska kretnja, a pre svega ubedljivo i inspirativno muzičko i scensko, to jest režijsko viđenje i vodstvo. Ima uloga kojima bi voleo da proširi svoj repertoar. Novim Wagnerovim naslovima, operama kao što su Verdijev Falstaff, Puccinijeva Devojka sa zapada, Giordanov Andre Chenier, Mozartov Don Giovanni i tako dalje. Veruje da je važno da operski umetnik ne odustaje od usavršavanja, krajnje samokritičnosti i težnje da se uvek uradi više i bolje, kako na sceni, tako i u svakodnevnom životu. Osim na operskim scenama, Mišu Jovanovića danas možete videti na plivalištu Banjica, na Bajlonijevoj pijaci i kao biciklistu na Ušću, a uveče u nekom od restorana tik do Vukovog i Dositejevog, to jest pozorišnog muzeja. Dobroveče. Moram da priznam da ni u snu nisam sanjao da ću jednog dana doći u situaciju da učestvujem u emisiji koja se zove Autoportret, a taj autoportret treba ja da naslikam, znači samog sebe. Inače, sama reč autoportret mene asocira prvenstveno i pre svega
na likovnu umetnost. Autoportret je nešto čime slikar ili vajar portretiše samog sebe. Interesantno je da velika većina tih autoportreta koji slikari rade je urađena sa izuzetnim zalaganjem, preciznošću i ljubavlju. Šta više, sa većom ljubavlju nego kad rade običan portret. Zašto je to tako? Tema je za razmišljanje, ali u svakom slučaju uveren sam da mnogi slikari, mnogi veliki umetnici imaju veliki broj načinjenih autoportreta iz razloga što je čovek sam sebi najbliži i u krajnjoj liniji besplatan model. Uvek prisutan, uvek aktuelan. Mene su u detinjstvu nekako vaspitali da govoriti o samom sebi jednostavno nije pristojno. To je stvar lošeg ukusa. Ali, kad stvari već tako stoje, ja, da bih izbegao monolog na tu temu, u ovoj emisiju pozvao sam moje najbliže, moju suprugu, moju najbližu rodbinu, moju sestričinu i moje prijatelje koje sam sticajem okolnosti tokom poslednjih decenija upoznao, sa kojima se družim, koje volim i cenim zbog onoga što oni jesu i što meni kao svom prijatelju daju. Sa moje leve strane je moja supruga i koleginica Aleksandra Angelov, udata Jovanović, prva kopre Narodnog pozorišta u Beogradu. Sa moje desne strane je moja sestričina, koju poznajem, tako reći, od njenog rođenja i pre njenog rođenja, Jasmina Holbus, pesnik i izuzetan scenograf. Zatim tu je otac Danilo Ljubotina, arhimandrit Srpske pravoslavne crkve, trenutno na službi u Zagrebu pri mitropoliji Zagrebačko-Ljubljanskoj, koga smo, moja supruga Aleksandra i ja, upoznali u trenutku kada smo se crkveno venčavali i rekao bih da smo od onda nerazdvojni. Tu je i iza Jasmine gospodin doktor Mirko Magarašević, naš poznati pesnik i književnik, a pritom i doktor medicinskih nauka, oftalmolog. Trenutno u penziji, ali i dalje moj lekar koji brine o mojim, teško bi rekao, bolesnim, kratkovidim, glaukomoznim očima. Zatim tu je mladi reditelj, Darijan Mihajlović, koga sam imao prilike da upoznam još 2002. godine i s kojim sam imao plodnu saradnju i nadam se da ćemo i u buduće sarađivati na našoj i možda nekim drugim operskim scenama, kao i doktor istorijskih nauka Predrag Marković, koga sam, ako se ne varam, upoznao davnih 80. godina gde bi drugde, nego u Narodnoj biblioteci Srbije, dok je on kao mlad student, pazite, on je čovek koji nije završio srednju školu, on je polagao diferencijalne ispite i sa 16 godina, ispravi me Peđa ako grešim, bio primljen na Beogradski univerzitet. Eto, to su ljudi koji će mi pomoći da, ako ništa, skiciram, a možda i dovršim sopstveni autoportret. Hvala vam što ste došli. Dragi moj Mišo, drago mi je što si me pozvao da nešto kažem o tebi. Mada ne znam šta bih ja mogla da kažem drugo, osim da hvala Bogu što mi je podario da provedem sa tobom poslednje 22 godine i nadam se da ćemo biti tako dobrog zdravlja da provedemo makar još toliko. Ja o tebi pre našeg upoznavanja znam samo iz tvojih priča koje su bile beskrajno zanimljive. Sećam se u periodu našeg upoznavanja, sad možda će to zvučati čudno, ali da si me uspavljivao, nisam mu naravno dete, ali govorio mi je o legendama. Meni je jako bilo zanimljivo uvek, a mislim da bi to bilo zanimljivo i širem auditorijumu, to je da ispričaš neke svoje anegdote iz detinjstva kojima sam se ja uvek smejala. Žela bih da ispričaš anegdotu kada si sa Ninoslavom došao kući i ubedio ga kako ste ti tvoji roditelji sa Marsa. Pa dobro, kad je u pitanju ovaj slučaj, ja bih rekao da se više radi o mašti i o fantaziji mog druga Ninoslava,
koji je uopšte došao na pomisao, zahvaljujući pod znacima navoda mojoj glumi, da ga ne mrzi, da u svojoj možda, ne mogu da setim kada je to tačno bilo, ali mislim da smo već pošli bili u školu, 6-7 godina, vuče jedan ogromni pionirov češki bicikl, veći od njega, bez lifta na četvrti sprat, da bi u ranim popodnevnim časovima probudio mog oca koji se odmarao posle probe i upitao ga, noseći taj bicikl, da li je istina da smo mi porodica koja je došla sa Marsa. Ali ima tu jedna druga stvar. Još kao dete, maleno, rekao bih, imao sam 2,5 godine, mene je, to je bilo davne, 62. godine, mene je otac sam vodio na more, na Lopud. Zašto sam otac? Zato što je moja majka imala, nažalost, zdravstvenih problema sa srcem i nije mogla da putuje u tom trenutku, da kažem, vodi računa o meni, pa je to na sebe 100% preuzeo moj otac. I to je uvek prepričavao kao anegdotu. Ja ovako, koji sam krupan čovek i vidi se da volim da jedem i dobro da popijem, u to vreme on je imao problem sa mnom jer nisam hteo da jedem. I onda je on mene jurio oko tog restoranskog stola, ubeđivao me na svaki način da dođem, a ja sam izvodio neke kerefeke, tako da je onda kelner tog restorana odmah primetio, kaže, ajme meni, pa on glumi. I izgleda da me je to obeležilo i na kraju ja glumim na sceni, do duše ne u dramskom pozorištu, nego u operi, ali verovatno da je taj neki histrionski element ili talenat od malena bio primećen i eto, na kraju me dovelo do toga da se bavim profesijom kojom se bavim. Moja prva sećanja za Beograd izvan opštine Palilula, na kojoj sam se rodio i dobar deo svog života živeo, se vezuju upravo za ovo mesto, za konak knjaza Miloša i ovaj park ovde, gde me otac dovodio još kad sam bio dete u predškolskom uzrastu. Moj otac je bio vojni muzičar, zapravo po obrazovanju, kraljev podoficir. Imao je običaj da me vodi u duge šetnje od naše kuće u ulici 29. novembra, sadašnjoj Despota Stefana, sve do ovde. Ovo mesto me inspiriše i dan danas. Tu nalazim nekako svoje trenutke odmora, mogućnost da razmislim o sobstvenom životu, budućnosti, stvarima i tako dalje. Ali ono što je meni ovde u prvo vreme bilo fascinantno je upravo ovaj platan iza nas. Ovaj ogromni platan za koga kažu da ima više od 200 godina. Kao i onaj kameni postament ili ambon sa koga mi je otac, bar je on tako meni ispričao, kažu da je kodža Miloš u svojim podmaklim godinama uzjahivao konja. Ali postoje ovde još neka mesta u ovom parku koja su interesantnije, o kojima sam već u svojoj ranoj mladosti dobio, zahvaljujući ocu, neka saznanja. Ovo je ta druga tačka vezana za ovaj park, a to je ovaj spomenik iza, spomenik švajcarskom novinaru i forenzičaru Archibaldu Rajsu. Sećam se kad me je prvi put otac doveo ovde, da sam ga ja odmah pitao kako to, zašto spomenik tamo nekom Švabi, a onda mi otac kaže, nije to sine Švaba. To je jedan veliki čovek koji je došao iz svoje rodne Švajcarske početkom Prvog svetskog rata, ne bi li posvedočio tragediju našeg naroda, odnosno zločine koje je Austro-Ugarska soldateska izvršila nad srpskim civilima. Postoji tu još jedno mesto do koga smo otac i ja šetali, tik iznad Topčiderskog groblja na samom kraju ulice Kneza Višeslava, a to je spomenik braniocima Beograda koji je obeležen, zapravo koji je poginuo onaj koji je tada Beograd osvojio, znači nemački feldmaršal August Mackensen,
gde vrlo jednostavnim rečima piše «Hije huen za biše helden» ili ti na srpskom «Ovde leže srpski junaci». Tako da, eto, ovde Srbi podigli pod znacima navoda Švabi spomenik, a tamo Švaba podignuo spomenik Srbima. Park, to jest na ovo mesto sam nastavio da se vraćam i posle od kako me otac vodio za ruku, to jest kad je otac prestao da me vodi za ruku i kao školarac i kao gimnazijalac i kao student u pratnji svojih školskih drugova, prijatelja, devojaka i uvijek sam ovde nekako osjećao tu pozitivnu energiju koja me je napajala i inspirisala. Na kraju sam ja vodio mog oca, već ostarelog oca, u njegove 95. i 94. godini, pa sve do njegove smrti i ovde smo šetali u ovom parku. On je evocirao svoje doratne do Drugog svetskog rata uspomene, a ja mu pričao o nekim svojim dilemama, o nekim svojim životnim problemima i tako zajedničkim snagama to pokušavali da rešimo. Tu se priča zaokružava i zastaja, a ja se nadam da ću i ostatku svog života često ovde dolaziti i napajati se onom istom pozitivnom energijom koju sam po prvi put još kao predškolsko dete povukao. Za mene, kao sveštenika, muzika je tvoračka moć. Božanska moć stvaranja. Šta je u vašem životu muzika i šta je za vas lično muzika? Moče, ja sam u muzici od rođenja. Moja majka je svirala u orkestru Narodnog pozorišta, opere Narodnog i baleta Narodnog pozorišta, dok me je nosila u stomaku. Kao dete sam, moji prvi, da kažem, socijalni kontakti izvan roditeljskog doma su bili trenuci kad su me roditelji dovodili u pozorište. Tako da je muzika za mene od malena nešto što je prirodno, čime sam prirodno okružen. I verovali li ne, nikad nisam razmišljao o tome šta za mene muzika znači, jer moj život je zapravo muzika. Moji roditelji su mene pustili, tako da kažem. Ta muzika je tu postojala, ja sam slušao, počeo sam da sviram violinu relativno kasno u 8. godini života, ali bez ikakvih pretenzija, ambicija, forsiranja, tako da ja sam završio ono što se kaže normalnu gimnaziju, Petu Beogradsku gimnaziju, uporedo sa srednjom muzičkom školom Stanković i do mature nisam znao, što bi se kolokvijalno reklo, šta ću sa sobom. Sećam se anegdote vezane za to koje ilustruje dobro tu situaciju. Moja baba po majci, koja me je praktično podigla i odgajila, s kojom sam živeo sve do svoje 18. godine, do mature, ona je se upokojila upravo u trenutku kada je meni počinjala velika matura u gimnaziji. Posle davali smo 40 dana na Novom groblju i tu je došao jedan naš daljni rođak i gleda mene i kaže: omladinac, šta ćeš ti da studiraš? Ja kažu, pa ne znam, vidjet ću, ima još vremena do septembra. A on kaže, pa jeste, kaže, šta god izabereš, pre ili kasnije, kajaćeš se. I to je mene na neki način povredilo u tom trenutku. Dobro veče, gospodin Miodrag Jovanović. Hoću da pričam srpski, ali mene to je teško. Bolje na italijanski, lakše. E, così, volevo salutarti, chiederti... Upoznao sam te kao violinistu. Sećam se kada si počeo da studiraš pevanje u Milanu. Interesuje me kada si odlučio da započneš karijeru pevača. Mi ricordo Milano quando studiavi. Također me interesuje
Sei tornato a Belgrado, sei riuscito a fare questa... Da li si zadovoljan ovom promenom osnovne profesije i svojom pevačkom karijerom uopšte? Questa vita da cantante. Un caro saluto e a presto. Puno pozdravi. Ciao. Enrico je inače moj dugogodišnji prijatelj. Bio je koncertmajstor orkestru u kojem sam ja svoje vremena 80-ih godina prošlog veka svirao, nekih 7 godina skoro. Možda je to onaj trenutak kad smo upravo tu da je Kiko, tako zovemo Enrika, inače Kiko, bio koncertmajstor, izvesni italijanski dirigent Amedeo Monetti, isto rodom iz Milana. Radili smo jednu produkciju Mozartovog Don Giovannija. Sad ja sam onako, čisto što bi Italijani rekli, perdileto iz animacije, naučio prvu ariju Leporelovu iz opere Don Giovanni, Mozartove. I u trenutku kad smo probali, pevač koji je trebao da peva Leporela se nije pojavio. I onda ja kažem maestru, koji inače voleo nas iz prvih violina, stalno se družio, pričao, ja kažem maestru, pa ja znam to ariju. A on kaže, pa nemoj da me zavitlavaš, kakvi sad, ajde idemo dalje. Međutim, moje kolege iz orkestre koje su znali za moju pasiju, kažu, daj. I ništa, krenu oni, boga mi, tad sam imao možda najveću tremu u životu koju sam ikad imao. Otpevam ja tu ariju, a maestro ovako stane i kaže, pa čekaj, ti imaš bolji glas od ovoga što treba da pevam u samoj produkciji. I ja verujem da se tu nešto u mojoj glavi moguće prelomilo. Ali dobro, ovo je više šala. Pa to je raslo samo po sebi. Ja sam teo i ranije da se pozabavim pevanjem, ali moji roditelji očajni što sam prvo upisao studije fizike, pa to, tako reći, odmah napustio. Pa onda studirao violinu, pa hoću i pevanje, kaže daj, kaže nešto, završi prvo, pa onda radi šta hoćeš. Tako da sam ja sačekao malo i prvi put sam, da kažem, usta otvorio, odnosno počeo da učim pevanje kad sam imao već 28 godina, kada mnogi pevači su već duboko u karijeri. Šta je meni zanimljivo da tebe pitam, što ja puno od tebe naučim. Koji je to savjet u životu koji si ti dobio od drugog, a da ti je dragocen bio za život? Mene su puno savjetovali, kao i svakog od nas, pretpostavljam, ali ja sam loš element za savjetovanje. Sad ću ti reći zašto. Zato što sam ja dosta tvrdoglav, to zna moja supruga, i svojeglav. Ako se ograničim na usko profesionalno ovo čime se ja sad trenutno bavim, dobar savjet koji nije bio predviđen da bude savjet, nego jednostavno konstatacija svojim studentima i đacima, dala mi je moj mentor i profesor na postdiplomskim studijama, naša primadona Radmila Bakočević. Kada je rekla, kaže, sine, samo da znaš, karijeru ne održavaju glasnici pevačko znanje, nego nervni sistem. I to je velika istina. U to sam se lično uverio ne jednom, nego 101 put. Mi smo radili 2 puta Verdija, radili smo, kažem opet, ogromne produkcije u kojima si ti bio, kako da kažem, nekako, mogu da kažem i moj izbor dirigenta, ali ono što u stvari hoću tebe da pitam, bez koga misliš da tebe ne bi bilo u smislu? Ko je tebe izabrao i tako negde predodredio i tvoju karijeru i predodredio to što ćeš ti biti? U profesionalnom smislu me ne bi bilo da nije bilo jednog od mojih, da kažem, profesora pevanja, Enrika Fisorea, koji mi je, da tako kažem, inicijalno konstruisao glas. U Italiji nema prelaznih pevačkih oblika. U kom smislu? Ili si bas, ili si bariton, ili si tenor. Međutim, moj glas više pripada rodu takozvanih bas-baritonskih glasova, gde isto postoji relativno veliki repertoar, ali na njihovim scenama, kao i na našoj, nije mnogo raubovan. Znači, jednostavno, nema dovoljno repertoara, tako da sam ja od početka bio prinuđen, s obzirom da nisam bas, ili kako to Italijani vide, basso profondo sa specifičnim zrnom u glasu, da se pomerim ka višoj tesituri i da probam da pevam baritona. I mogu ti reći da sam dugo godina imao čisto tehničkih poteškoća s tim. Nisam mogao da nađem ključ kako da otpevam takozvani prelaz, to je sad
kolokvijalno kod nas pevača i da dođem do visina, ali određene uloge sa, da kažem, dramskim akcentima su mi opet prijale i mislim da sam tu i ostvario najveći svoj uspeh i domet. Ja mislim da jedan čovek ne može da bude talentovan samo za jednu stvar. Kad je talentovan, ne, to je kod tebe očigledno, nego mora da posjeduje više talenata. I taj dramski talenat kakav sam ja video kod tebe je kod mene bio u stvari jedan razlog što sam bio toliko vezan za tebe kada sam režirao svoju prvu operu, a tebi već to bila ko zna koja. Jer sam ja u stvari shvatio koliko si ti bio otvoren za tu neku dramski eksperiment. Koje si ulozi ispunio ona neku svoju dramsku ambiciju, ne nužno i muzičku? To je svakako bila ona produkcija iz 2002. godine Magbeta koju si ti radio. A ja tada nisam bio, da kažem, vokalno zreo kao što sam danas. To je za mene bio ogroman zalogaj. Ja sam imao neko decenijsko iskustvo pre toga, pevačko, pevao sam različite uloge, ali ne ipak tako krupan i značajan zalogaj. Ja sam praktično bio alternacija našem doajenu Nikoli Mitiću, kao dosta mlađi čovek, da kažem, od njega. I tu sam mnogo naučio od njega, kao i od maestra Jagušta koji je to sve vodio, ali mi se dopao taj pristup, novi, svež, modern, a ja sam primetio da si ti odlično radio sa masama, to sam zapravo prvi put video u tvom slučaju, bez da imaš iskustva, mada imaš muzičko obrazovanje, za razliku od većine naših mlađih reditelja, koji upravo što kažeš dolaze isključivo iz drame, to se za tebe ne može reći. Tako da, pored profesora Dejana Miladinovića, koji je tu dojajen i, da kažem, najveći znalec, s kojim sam isto puno radio i ostvario niz sjajnih uloga u Katarini Zmajlovoj, u Hofmanovim pričama, gde sam, između ostalog, dobio i nagrad Madlenijanuma, u Atili i tako dalje. Znači, vas dvojicu vidim kao jedinstvene na srpskoj, muzičkoj, dramskoj sceni, koji su u stanju da režiraju a la grande i da stvore jedan više nego kvalitetan proizvod. Ja sam moram da dodam još jednu činjenicu. U ovom studiju istom pre 5 godina je snimana serija Na slovo na slovo RTS-ova. Tačno na mestu gde sediš je bio slovomat i govorio tvojim glasom. Tačno. Što je propuno, evo sad ja to znam, znači tačno tu gde sedi sada Miša Jovanović, to je bio slovomat, a slovomat u seriji Na slovo na slovo njega je sinhronizovao Miša Jovanović. A kako da budem jak, kao slon? Pa, postani slon. Postani, pa kako? Slon u krevetu spava, na jastuku mu glava. Pod jastukom je knjiga iz koje uči on kako se bez većih briga može postati slon. Prilikom naših povremenih susreta i druženja, naravno daleko od ordinacije, pominjali smo par puta genijalnog kompozitora Gustava Malera. Kada biste bili u nekoj povoljnoj prilici, da li biste poželeli i voleli da otpevate neku Malerovu ariju iz neke od njegovih simfonija ili neku osobitu, izdvojenu, vansimfonijsku? Pa svakako. To mi je želja već godinama, samo nikako da nađem priliku. Neko bi morao da me pozove da nastupam kao solista u izvođenju neke od njegovih simfonija koje podrazumevaju, da kažem, vokalni deo priče, to su, ako se ne varam, 2., 4. i 8. čini mi se. Ali ono što ja intimno najviše volim i često slušam i što bih voleo da pevam, naravno, u verziji ne s klavirom, nego s orkestrom, to je njegov prvi ciklus Lieder eines fahrenden Gesellen ili pesme Lutalice, mladog lutalice, gde je libreto, odnosno da je poetski tekst napisao sam Mahler. Hteo sam nešto da ti kažem o problemima sa kojima se susreću italijanska operska pozorišta. Nažalost, situacija je sve gora. Pre nekoliko godina naša vlada je drastično smanjila sredstva za kulturu, jer, po mišljenju nekih na vlasti, kultura ne vredi mnogo, jer se kultura ne jede.
Teatri nisu više u stanju da ispunjavaju svoje financijske obaveze prema umetnicima. Sećam se predstave Madame Butterfly 90-ih u Beogradu kada sam dirigovao. Dobro se sećam vašeg prelepog teatra i odličnih ansambala, hora i orkestra. Želim ovom prilikom da te pozdravim i poželim ti sve najbolje u radu i karijeri. Ćao, Miša. Mi smo pre 10 i više godina dosta sarađivali. Susretali smo se uglavnom na letnim festivalima, na otvorenim scenama u Nemačkoj i eto, tako smo se upoznali i krenula je naša saradnja. Inače, dok je gospodin Miladinović bio direktor opere 90-ih, on je pozvao maestra Kroća, dirigovao jednu predstavu Butterfly, rekao bi veoma uspešno, da je nastavnu ulogu pevala jedan japanski sopran, inače, Mika Mori. Što se kaže, originalna verzija predstave Butterfly. Ono čemu je maestro govorio, to je ono isto jedan od razloga zašto je opera u problemu trenutno. A to je što na čelu operskih kuća, pa i u zemlji gde se rodila opera, kao što je Italija, stoje ljudi koji su tu došli po nekoj drugoj osnovi, a ne po sopstvenoj stručnosti i kompetenciji, sad kako to prevazići. Čini mi se da, ma koliko to nekom zazvučalo konzervativno i anahrono, da postojanje državnih pozorišta, kao što je, na primjer, naše, je zalog održanja ove vrste kulture uopšte u životu. Po mom ličnom mišljenju, i ne samo o mom, verujem da ćete se vi složiti, narod koji nema znanja, nema svest, i nema duhovnost, on ne može da stvori ni dobru ekonomiju. Jednostavno, ekonomija je posledica izgrađene svesti i duhovnosti, a ne obratno. Sama ekonomija po sebi ne može da stvori boljeg čoveka. Budući da znam da ti imaš odlično veliko iskustvo u inostranstvu i znam čak jednom, setićeš se, ja se odlično sećam, ne znam da ćeš se ti setiti, 2002. je bio slučaj, razboleo se pevač koji pevao Otela u Bazelu i ti si morao za noć da odeš da... Tako je, a nisam imao vizu pa si mi ti pomogao. Pa smo nešto, jer ja sam samo u tom trenutku zvao, rekao dajte stvarno čovek koji treba sutra da peva i to u stvari govori u stvari više o tvom poslu. Nema tu 50 ili 100 ljudi na svetu koji znaju rolu Otela u pola noći da otpevaju. Da, i kad neko ne može da otpeva, ni disponiran pevač, znači naći ćete svuda na svetu gde postoji, u tom trenutku je Miša bio jedini koji može sutradan da peva Otela u Bazelu. Da. I to je u stvari veličina njihovog posla i ekskluzivnost njihovog posla. I čak si mi ti jednom rekao kako te jedan, kad si ti pitao nekog direktora opere, pa kako je to moguće da je plata moja prvačka veća nego vaša, vi ste direktor, on je rekao ovakvih kao ja ima 100, a takvih kao vi ima možda 3. Jest. I to je razlika. Zato te pitan, kakva je razlika između, ne znam, tvog posla kad ga radiš ovde na našim prostorima i tvog posla kad ga radiš tamo preko? Ja u osnovi ne osjećam neku veliku razliku, jer... A to sve zavisi od mog odnosa prema tome. A evo, daću ti jednu ilustraciju koja najbolje o tome govori. Prijatelji dobri mojih pokojnih roditelja bili su isto, nažalost, pokojni bračni par vajara, Sava i Mira Sandić. Ja se sećam u trenutku kad sam imao dilemu da li ću da vajam ili ne, čika Sava mi je nešto rekao što mi je i dan danas, eto, to je možda jedan od saveta koja si imao. On je rekao, slušaj sine, ja da se sad nađem u zatvoru na Golom otoku, pošto je on bio ta generacija koji su stradali na Golom otoku, on kaže, i od ono malo hleba, svežeg ili bajatog, kaže, ja ću ne da pojedem onu sredinu, nego ću da pravim skulpturu. Ja se sećam dok sam učio pevanje u Milanu, pa onda je jedan kolega kod jednog menadžera koji je, nažalost, umro, s kojim sam bio počeo da radim, Alfredo Strada se zvao, on je imao 160 kila, ogroman čovek, Argentinac inače, koji je znao svakog pevača iz 20. veka koji je makar jedan put stao na scenu. On mi je, recimo, prvi, ja nisam znao, govorio o našem velikom sopranu iz prošlosti, Danici Ilić, koja je bila solista Bečki štab opere dugogodišnje 30. godina, stradala, otišla u konclogor ili štitila jednu jevrejsku familiju.
nikad nije pevala u Beogradu. Ili za onaj ondašnji ukus, govorim o ovom predratnom kraljevini Srbije, bila i suviše ružna, po znacima navoda, to jest debela. E sad, pričamo ja i taj kolega, slušamo neke velike baritone, talijanski, između ostalih Tita Gobija. I mi nešto kažemo, pa kakav je to glas, tako ravan, pa šiljat, pa nikakav. A nama Alfredo kaže, deco, učutite, vi ništa ne znate. Vi njega nikad niste videli na sceni. On kad se pojavi na sceni, ovi drugi ne postoje. To što vi slušate ploču, to je jedna dimenzija snimaka. Ali on je bio čovek u teatru, pravi čovek u teatru, zbog koga je publika dolazila u teatru. Muzika je faktor nadogradnje čovečanstva i naših prostora. Koliko će muzika u našim društvima nadograditi svijet, s obzirom da danas svi ne mogu doći do muzike visokih standarda kao što je opera? Pa ja lično mislim da je tu upravo uloga zvanične, da kažem, državne kulture velika. Jer ovo čime se mi bavimo u operi, je, ono ima i svoju, rekao bih, edukativnu dimenziju. Možda i prevashodno edukativnu dimenziju. Suprug i ja smo pre par godina imali par koncerata u takozvanoj provinciji, mada ja ne priznajem provinciju. Provincija je stvar nečije glave, a ne sredine u kojoj živi. Ako se ne varam, pevali smo u Paraćinu, u Pirotu. Ja sam imao isto predrasudu, moram priznati, kažem, te ćemo tamo, ma ko će nas da sluša, znajući na ono što se svakodnevno od jutra do mraka vrti po svim našim televizijama, programima, radima. Međutim, bio sam prijatno iznenađen. Publike je bilo tako mnogo da su ljudi ostajali napolju. Znači, naš narod je zapravo žedan takozvane, nazovimo je, klasične ili vrhunske kulture, ali ko zna zbog čega, tomu se jednostavno ne nudi, a još manje nameće. Svi mi koji te volimo i poštujemo, znamo da je najkraći opis za Miša Jovanovića, Miša Jovanović, gospodin čovek. Međutim, osim što su kod nas prava gospoda retka, ti si jedan od retkih koje poznajem, ti u sebi spajaš dve ljubavi sa tom otmenošću na jedan neobičan način. Znači, ti si gospodin čovek i veliki rodoljub. Obično su naši rodoljubi zatucani, prosti nacionalisti, a isto tako spajaš ljubav prema muzici za koju živiš, što je tek čudno. Znači, kod nas pričati o položaju kulture i umetnosti, a ne zaplakati je teško. Kako to uspevaš? Jer to tvoje poslavanje ili tvoje poslušanje? Često samom sebi postavljam ne identična ili slična pitanja, ali na njih jedini odgovor koji imam je zato što drugačije ne mogu. Pokušao sam sebe da zamislim izvan onoga što trenutno radim, evo, i ne mogu sebe uopšte da zamislim. Ne vidim sebe. Ne znam da li bih uopšte mogao da živim drugačijim životom, drugačijim poslušanjem nego što ga živim. Koliko te okruženje u kome stvara inspiriše, odnosno ne inspiriše, i koliko razne situacije životne utiču na tvoje umetničko stvaralaštvo? Primarno nije to da se čovek oslanja na svoju sredinu i da mu ona bude jedina inspiracija. Inspiraciju prvenstveno crpi iz svog osnovnog poriva, iz svog, kako bih to nazvao... Unutarnjeg bića. Pa tačno. Svog bića koje ga uopšte vodi ka tome da bi se nečim bavio. Ako čovek očekuje u onome što radi podršku isključivo i samo od spolja i da će se samim tim nešto dogoditi, taj
neće. Ja sam htjela da te podsjetim na moment bombardovanja 99. kada smo ti ja odigrali prvu predstavu u podne. Pod bombama. Pod bombama, da, Pepeljom. Da. Jer zna se kada nešto nije u redu da svi imamo knedlu u grlu, kamo li pevač? Pa peva se i s knedlom u grlu. Konkretno, taj dan je tako bilo u podne. Predstava je bila u podne, jer tada nije bilo najčešće alarma, odnosno bombardovanje obično kretalo u večernjim časovima, pa celu noć, pa onda ona famozna Šizela, Smirela, kako se to već u žargonu zvalo, ali i to je misija umetnika, znači da u tim teškim istorijskim, društvenim i svakim drugim okolnostima odgovori pozivu i na neki način svojim sunarodnicima, u ovom slučaju publici, ponudi neku vrstu utehe. Riguardo il baritono Miodrag Jovanović... Miodraga Jovanovića sam upoznao u mojoj produkciji Toske u Temišvaru. Ima tome više od jedne decenije. Jako dobro smo sarađivali i otkrio sam da je on bariton izuzetnih kvaliteta. Tip pevača koji je često bolje pripremljen od režisera sa kojima radi. È molto più ben preparato dalle registi con quale lui lavora. Posle smo sarađivali i u Beogradu u dve moje produkcije, Nabucco i Aida. Aida, Miša, con la tua grande esperienza... S obzirom na tvoje izuzetno iskustvo i poznavanje opere i operskih naslova, koja je to opera koja svojim sižeom najviše podsjeća na naše balkanske političke prilike? Svoji nostri paesi, Balkani. Posljednji put sam nastupao sa letećim holandezom. U koncertnoj formi smo izveli u jednom teatru na obali Dunava Ruse, gde je on bio zadužen za... Nije bio intendant kao sada u Staroj Zagori, već je bio, da kažem, mesni reditelj. Ne znam koji bi to libreto... Mislim da takva opera još nije komponovana, koja bi imala libreto nalik balkanskim političkim dilemama. Ima jedna univerzalna, recimo Magbet, Želja za vlašću, ali to je prisutno ne samo na Balkanu, nego u celom svetu. Ja gajim veliko poštovanje i prosto volim način na koji tradicionalno pevaju neki narodi, u ovom slučaju Gruzici, kavkaski narod, koji je, gle čuda, okružen muslimanskim narodima, koji uglavnom poznaju jednoglasje u svom muzičkom izrazu, a Gruzici, ne poznajući zapadnoevropsku tradiciju, imaju originalno stvorenu samoniklu polifoniju. I u tom smislu jako volim jednu pesmu koju je kasnije čuveni nemački reditelj Werner Herzog iskoristio kao muziku za svoj film Nosferatu. Ona govori o čežnji i o ljubavi na jedan od najjačih, najiskrenijih načina i to je stvarno fascinantno. Osim toga što znam da si tvorio jednu novu sferu ljubavi u svom životu, a to je prema psu koji imate ti i Saška. Da. Šta te još srećim danas čini u životu? Svaki dan kvalitetno proživljen mene čini srećnim. Kao i moji bližnji kad ih vidim da su nasmijani, zadovoljni i srećni. To me najviše čini srećnim. Naravno, uspeh u poslu, to se sve na neki način podrazumeva, ali koji uspeh u poslu može da nadoknadi nesrećna, smrknuta, neostvorena lica bližnjih i onih sa kojima živite. Ne može. U skladu sa tim, ja ću sad iskoristiti ovu priliku javno da saznam nešto možda što mi ti nikad ne bi rekao. A to je koliko smatraš da je dobro imati za životnog saputnika koleginicu? Pa, jeste privilegija utoliko što ljudi koji rade isti ili sličan posao se bolje razumeju. Naš posao je specifičan po mnogo čemu i
bez obzira na međusobnu ljubav partnera, neki put nerazumevanje specifičnosti posla može da dovede do međusobnog konflikta. S druge strane je i rizik, ali to opet sve zavisi od karaktera čoveka. Ja sam čak čuo uživo na sceni bračni par tenor i sopran Italijana, gde on vrlo uspešno otpeva svoju ariju i žena mu u prolazu kaže: ako izađeš na bis, razvešću se. Ali to već spada u kako bi rekao, emotivnu i svaku drugu patologiju. Ali ima i toga. A kada bi se ponovo rodio, pošto si toliko svestran, da li bi možda nešto nečim drugim se bavio? Da li si još željan ovoga ili bi možda negde promenio nešto? Vajao sada? Oče nema ponovnog rađanja. Sve što imamo u životu nam je dato jedan put. Možeš i u ovom životu. Mislim, pa može. Imaš ti još vremena. Da ti kažem, kad bi se ponovo rodio ili još dok sam živ u penziji, imam ja različite planove. Pa to? Pa da. Pošto čovek ipak ne može da peva do smrti. Pa naravno. Ograničen je vokalni aparat, hteo ne hteo, radio ne radio, stari. A i pomalo se čovjek i psihički umori. Onda je možda vreme da pređe na nešto drugo, da se bavi nečim drugim, ispuni svoje vreme. Znači vaja. Do susreta s Gospodom. Pa ne znam, to ne mogu da obećam. Čini mi se da se naš razgovor baš zahuktao, zagrejao, ali nažalost i vremenom smo ograničeni, pa ćemo morati da ga privedemo i privodimo ga kraju. Ja koristim samo priliku da se mojim prijateljima, supruzi i sestričini, zahvalim na njihovoj dobroj volji i želji da učestvuju u skiciranju mog autoportreta. Također zahvaljujem se i publici koja je imala snage i strpljenja da se ovo pogleda. Hvala još jednom.